I da, prethodna muzička numera zaista nas i na pravi način uvela u druženje sa decom. Svi volimo da se vratimo u detinjstvo, ali kreativna deca nas zaista inspirišu na pravi način i sa nama su danas predstavnici Čarobne note. Ima ih nešto malo više, Miljana, njihova vaspitačica, ali i zanimljiva i slatka deca. Mitra, Đurđa, Tomislav, Danica, Dunja, još jedan Đurđa i Lena. Dobar dan i dobrodošli svima. Dobar dan, bolje vas našli. Mi se zaista dugo nismo videli, a mnogo toga se dešavalo u prethodnih skoro godinu dana. Vi imate zanimljive priče, teme i deca su vrlo kreativna. Pa da ih predstavimo. Može. Neka su deca stara, neka su nova, neka su već koja dolaze u radionicu od početka. Evo, kaži kako se zoveš. Mitra. Jel može da se predstave? Da, evo. Krenut ćemo s ove strane. Pored mene je Lena, pa će ona davati svakom od deteta mikrofon. Lena, dobar dan, dobrodošla u sedmi dan. Hvala. Kako si? Pa, lepo. Koliko dugo si u Čarobnoj noti? Pa, ja sam počela od početka i mnogo dugo sam u Čarobnoj noti. Koliko? Dve godine si već tamo? Otprilike tako, da? Da. I dopada ti se sve što radite, pevate, igrate? Družite se na pravi način, tako? Da, i družimo se, igramo se. I šta ti se najviše dopada u Čarobnoj noti? Meni se najviše dopada što pevamo, igramo se i mnogo se neke igre igramo. Igramo, smišljamo, tu mi sviramo svašta, sviramo instrumente i sve drugo. A da predlažete Miljani nešto, da li imate nešto da je predlažete da usvoji taj predlog, ali tako da možete vi nešto novo da date, ili da? Da. Može. I ono se složi sa vama? Da. E, drago mi je. E sad krenut ćemo redom da predstavimo i ostalu decu. Kako se zoveš ti? Izvoli. Ja se zovem Đurđa. Aha, imaš lepo ime. I koliko dugo si u Čarobnoj noti? Pa, na primer... Đurđe nam je od skoro, znači Đurđe i njena seka Danica, to su inače bliznakinje, od skoro su krenule, pa nema ni mesec dana. I ove dolaze sa nama, pevaju, krenule su da sviraju, sviraju obe klavir, početno sviranje klavira, da kažem. One su predškolsko, ili tako? Yes. Da, i čime se sve deca bave kod vas? Pa cilj naše radionice, znači imamo decu od 4 godine i naviše. Zaista je cilj jedna onako, da kažem, socijalizacija, druženje. I samim tim, znači u tim grupama i da kažem i to muzičko opismenjavanje. Najprej je cilj da kroz igru, kroz pesmu, kroz ritam mi u stvari možemo sva deca, da kažem, nisu samo talenti u pitanju, nego zaista može bilo koje dete, jer kroz grupni rad može mnogo toga da se postigne. Da, i to su deca koja ili ne idu u školu ili su eventualno prvi razred osnovne škole. Tako je, predškolsko ili vrtić, ali da kažemo od 4 godine. Da, i to je možda neki najpogodniji period kada se deca privikavaju na druženje, na neke obaveze pre škole da bi kasnije mogli mnogo lakše da... Potrebno je. Svi znamo da je muzika lek za dušu, lek za sve, tako da je u našoj muzičkoj radionici upravo ide jedan naš prilog. Imamo uključene i lutkice i bojenje i ritam i igra kroz muzičke neke igre. Evo, oni mogu da kažu šta se mi tu od kojih igara imamo u našoj... Da, i koliko puta nedeljno imate aktivnosti? Dva puta nedeljno je po grupama, znači svake večeri su nam grupe. Naravno, grupe pravimo u odnosu na uzrast. I tako da je sve informacije roditelji mogu zaista i na Čarobnoj noti Facebook stranici da vide i klipove i slike. Da, i sve aktivnosti koje vi sprovodite da se to lepo vidi. Pevamo u horu, pevamo na razne nastupe, imamo zovu nas, skoro smo baš imali jedan interesantan nastup prošlog petka. Mladenci su poželjeli da im budemo na svadbi, da otvorimo njihov prvi ples. I želeli su da na toj svadbi hor Čarobne note, dečica, budu i dok se oni budu davali te bračne zavete, da oni stoje i da im otpevamo jednu... Tako da su, svi smo još uvijek pod tim utiskom. Nešto novo u Nišu što se nije možda videlo i čulo, još uvijek smo pod tim utiskom. Mnogo nam je lepo. Prvi put čujem da su deca učestvovala u takvoj vrsti, slobodno mogu reći, performansa, ali tako, sa nastupom. Krenut ćemo dalje da predstavimo i ostalu decu. Kako se zoveš ti? Izvoli. Dunja. Dunja. I koliko si dugo u Čarobnoj noti? Pa, baš dugo. Baš dugo. Dopada ti se sve, lepo se uklapaš sa drugaricama, slažete se, fino pevate, vesele ste. Odlično, izvoli dalje. Ja sam Danica.
Drago mi je, Danice, jel ti lepo? Da. Čarno ti. Dopada ti se sve? Da. Evo. Šta najviše voliš? Evo, možeš da kažeš šta? Ja volim kad igramo muzičke stolice. Aha, onda pogađate određene pesme. Šta radite tamo? Pa pogađamo određene pesme i glasove. Aha, prepoznajete koja je to numera, ko peva, koje su to note, tako. Pošto ste već čarobna nota. Da, to je jednostavno to je jedan celokupni muzički čas, da kažem, koji ima sve elemente muzike. Nije to samo pevanje. Tu je i igra i pokret i sa njima radim sve te dečije igre kroz muziku. I muzičke stolice, i vrući krompirići, i ovaj ritam sa loptom, sa čašama. Slušanje muzike, posećujemo koncerte, što nam je mnogo bitno. Upoznajemo znači, i instrumente i slušamo te koncerte. Sve to što oni vide za njih je veoma dragoceno. Da, oni verovatno i na televiziji gledaju određene show programe, pa im se to nekako uklapa za dalje. Naravno, gledaju verovatno zvezdice i sve ostalo. Tako je, da, kao uzore. Da čujemo kako se zovu i ostala deca. Još troje nam je ostalo. Izvoli. Ja sam Tomislav. Jesi ti najstariji ovdje? Ti si prvi razred, je tako? Da. Kako ti se dopada u čarobnoj noti? Šta radite tamo? Dobro, pa igramo se to, pogađamo glasove, igramo se vrući krompirići, igramo se sa muzikom neke igre i... I lepo je sve. Da. E, odlično. Sljedeća devojčica se zove kako? I sviram klavir. Da. Izvoli. Kako se zoveš? Đurđa. Đurđa, drago mi je. Kako se ti snalaziš tamo sa drugaricama? Uklapaš se lepo? Da. Lepo ti je, pevate pesme, družite se. Sve je dobro. Da, hoćeš da kažeš još nešto, Đurđe? Izvoli, slobodno reci. I čućemo i poslednje dete koje je tu sa vama. Kako se ti zoveš, izvoli? Mitra. Mitra, koliko si ti dugo u čarobnoj noti? Koliko imaš godina? Dugo. Koliko imaš godina, Mitra? Četiri. Sad imaš četiri. Dobro, ona je među mlađom dečicom. Da, koje vam je najmlađe dete koje je tamo za? Da kažemo da je to neki najmlađi uzrast. Od četvrte godine. Jer sa tom dečicom kroz igru može dosta toga da se uradi. I da, e sad, dečica koje su više talentovana i starija, koje imaju naravno... talent je, da kažemo, jedan samo deo, procenat neki, ostalo je sve rad. Se opredeljuju za neki od instrumenta, imamo violinu, klavir, gitaru, harmoniku, profesore koji to drže i to su, recimo, od drugog razreda pa naviše, treći, četvrti i tako. Da, i šta preporučujete roditeljima koji možda žele da dođu kod vas, da se druže sa decom? Mogu da dođu i da probaju. Znači, dete dok ne proba neće ni znati da li je bilo koji instrument, jedan put, može da promeni, znači sljedeći put da proba neki drugi, ali bitno je da probaju i bitno je da se ta ljubav, to nam je nama i cilj, da tu ljubav u stvari prema muzici i prema svom tom, da kažem, svetu našem umjetničkom, da njima prenesemo tu ljubav. Odnosno da deca ispolje svoju kreativnost, svoj talent. Kao mali, da. Sami znaju, to je već. Već kao veći, oni imaju već svoje zahteve. Da, već su i ozbiljniji kasnije, tako da je sve drugačije. Mi ćemo za kraj razgovora pogledati jednu muzičku numeru, o čemu se zapravo radi. To je muzička numera od petka sa te, da kažem, svadbe. Zahvaljujem se tom prilikom Ani i Peđi koji su nam poželili da taj divan njihov dan, znači, bude uz našu dečicu iz Čarobne note. Spremili smo im pesmu koja govori o ljubavi, to je Parni valjak, Uhvati ritam, i otpevali im taj njihov prvi ples. Naravno. Ja vam se zahvaljujem na učešću u današnjoj emisiji. Zaista ste nam ulepšali i vratili smo se svi u detinjstvo, odnosno u prvi razred osnovne škole i osjećamo se divno. I hvala još jednom. Hvala vam. Dakle, to je ta numera koju gledamo. Vidjet ćemo se ponovo. Dosta toga nas očekuje. Hvala vam puno. To su nastupi za novu godinu i za sve ostale praznike. Sve to planiramo. Imamo nastupe naredne, znači pa ćemo se družiti. Hvala vam puno. Hvala još jednom. Mi ćemo sada pogledati upravo tu muzičku numeru, onda nas čekaju i novi gosti. Thank you.
Hey!